Međutim, kada sam otišla na kantinu, svoju prvu kantinu, ja sam vidjela da su mi spremili ovoliko novine, kaže na svakoj naslovnoj strani za tebe gratis novine. I ja sam u šoku bila. A imaju novine u zatvoru? Da, bre. Svi su uzimali moje slike, lepili tamo. A ove žene gledali, jao, to si stvarno ti. Oni su, ja sam njima bila nemoguće stvorenje tamo, razumeš? Znači, stvarno mi je bilo ono, Bože me sačuvaj, nikad to nisam doživjela u životu. Znaš, kad sam ja bila, nisam bila baš nepoznata osoba. Znali su mene po gradu, ali, znaš, ono, ja nisam čak ni bila svesna koliko sam ja poznata dok nisam izašla. Ja sam mislila, dobro, znaju me po zatvoru, pa me znaju. Ovdje sam domaća. Da. Tako da kada sam izašla napolje, ja sam izašla u grad. Ja sam tačnije otišla na freestyler koji je sad potonuo i ja sam otišla i bila u šoku koliko mene ljudi prilazi klinki, kako ti bilo u zatvoru. Jao, jesi ti ono što je bilo u Dubaju? Ja sam bila zgranuta, Dejane. Zgranuta. Znaš, ti jedno je kad uđeš u reality pa si namjerno poznat. Ovako kada ti nemaš pojma ni kako je to biti poznat ni ništa i kada izađeš u napolje, kad ti ljudi prilaze koje ne znaš, što je meni bio šok. A pritom nisam se ja plašila, ja sam čekala da izađem. Znaš, šta je unutra, ti samo još jednu želju da izađeš. Da. Kako god, samo da izađeš. I onda sam ja bila onako, Bože, ja sam otišla kući i razmišljala šta ću ja sad da radim. Znaš, šta ću ja sad da radim? Ja neće niko ni da me zaposli. Ko će me zaposliti? Ko će mene uopšte, s kim ću ja da budem? Sam s nekim propalitetima, sigurno. Onda šta ću ja da radim? Gde ću ja da putujem? Možda mislila sam da ne mogu ni da putujem čak, ništa. I ja rekao, brate, šta ću sad da radim? A šta ti se dešavalo? Rekla si da nisi bila sa majkom dobra i da si to krenulo da se dešava. Pa tad je ona meni dolazila u posjet, ja sam zapravo vidjela koliko ona pati zbog mog života. Jesi razmišljala posle posete o majci i o tome što si odlazila od kuće? Jako sam puno razmišljala i shvatila sam da mi je zapravo zatvor doneo to da se ja promenim. Tad sam se jako ozbiljila, mislim, jako. Do skoro se ja nisam ozbiljila, ali tad je bukvalno bila moja prekretnica što se tiče nekih stvari. To uopšte, ja sam isključila uopšte da ljudi imaju osjećanja oko mene. Totalno. Ja sam radila bukvalno što sam htjela, ne pitajući se da li će može neko povrediti, kako će taj neko da reaguje, da li oni drugi ljudi žive. Ja uopšte nisam razmišljala ni o čemu i ni o kome, nikad niko ni o meni razmišljao. I onda sam ja mislila, znaš, jer se meni svaki dan dešavalo po nekoliko stvari koje su bilo onako alarmantne. I onda sam ja samo bila poistovećena na tim situacijama, ne zapravo kako se jašio u mojoj kući, koga mislim to zanima tada. I onda sam razmišljala zašto ja nikad nisam mislila o tome. Ja nikad nisam mislila šta moj brat misli, šta moja mama misli, šta moja rodbina misli, mislim, nikad to nisam razmišljala. I onda sam zapravo vidjela koliko je nju to povredilo što sam ja bila tamo, znaš. I koliko ona mene onako, u pogledu vidiš onako da je teško bilo i onda sam rekla, Bože, što sam ja sebi to dozvolila, mislim, i bilo šta. Kako je bio prvi susret kad izašla si iz zatvora, sela si sa majkom i šta ste pričali? Pa, previše je bila srećna da bi šta rekla. Znaš, previše je bila srećna što sam ja, kaže samo da si kući, da si tu i to je to. Znaš, bilo je samo to da sam kući, da sam živa i zdrava. To je bilo to. A šta si ti pričala? Bila je uplašena, pa ništa, ja ništa nisam pričala, zapravo samo smo učitali novine i bili u šoku svakodnevno jer su to bili naslovi katastrofalni, pa su i politiku uveli u to, pa razumeš, to je baš bilo onako, baš nije bilo očekivano, shvataš li? Onda se ja shvatila zapravo da moram da imam u reality, onda je bilo meni kako ja to da je kažem sad. A zašto kako reality? Odakle ti ta ideja uopšte? A to mi je, jedan moj bivši prijatelj koji je bio u reality me stalno nagovarao na to, pre još, jer sam jako interesantna bila osoba, ali posle zatvora nisam, zato što prosto sam gledala da me ništa ne iznervira, ne isprovocira. Ja ranije da sam ušla u reality, ja bi bila sigurno mnogo zanimljivija osoba, ali ovako, ne znam. On je mene nagovarao, ja sam odlučila ipak da uđem u reality. Zato što nisam imala dinara, nisam mogla da radim, nisam mogla ništa, prosto bila sam što da radim, bukvalno ništa. Jel nisi mogla da radiš ili nisi htjela? Pa nisam htjela, ali zapravo nisam htjela zato što sam razmišljala na osude ljudi. Znaš, razmišljala sam šta će mi ko reći, možda bi me tamo smarali na poslu, pa bi morala drugačije da reagujem. Nije to baš jednostavno. Da. Kad ti kao narkostarleta ideš po Beogradu, nije ti to, ne možeš, brate, šta ćeš da radiš? Taj naslov sam vidio, narkostarleta. To nema niko taj naslov. Nije za pohvalu. Kao ona Griselda što ima na Netflixu, ne znam da si gledala. Ne znam, da, videla sam zapravo, ima ali nisam gledala. Ima i ona Teresa Mendoza. Eto, vidiš. Znači, postoji serija o takvim ljudima, ali ja zapravo nikad to nisam tako gledala, zato što
mi je to bilo apsurdno, to je cirkus, kakva neko starleta. Znaš, ono, pritom ovdje se starleta, naziv govori u negativnom smislu, to što nije nešto negativno, u Americi nije. Razumiješ? Ovdje je to jako negativno, ovdje se tako nazivaju neke devojke koje uopće nemaju veze sa mnom, na primjer. Ja to ne doživljavam tako. Ja nikoga ne ja se zapravo ovdje nigdje ne pronalazim, ni sa kim. Ja zapravo nikog sebe ne mogu da uporedim s drugima. Nikada nisam mogla. Ni sad? Ni sad, iskreno. Možda, evo, žene sa kojima radim, one su jako slične meni. To su sve jako uspešne žene. A da li su slične tebi zato što ih ti napraviš da imaju... Ne, dolaze mi sa problemima koje sam ja imala. Bože. Dolaze mi sa problemima koje sam ja imala. Unutrašnjosti. Pričamo o unutrašnjosti, ne o spoljašnjosti. One zapravo imaju te neke probleme kako ovo, kako ono, a žele sve. A ne znaju kako da dođe do toga. Na primjer, imaju toksične veze, pa nemaju odrastaju bez oca, pa na primjer nemaju tu žensku energiju koju moraju da oslobode u sebi da bi se to sve dešavalo. Tebi ne može što se desi ako si ti ista osoba već 20 godina. Tebi ne može ništa se desiti, ti si zakržljao ako ne radiš na sebi. I onda sam zapravo evo njima vidjela kako sam ja izgledala kad ništa nisam na sebi radila. I onda sam tačno znala šta da im kažem i zato i znam kako dobro da radim taj posao, da. I onda zapravo znam, većina žena, uglavnom mi se žene, ja nemam nijedan promašaj. Sve su mi žene jako uspešne u svemu. A kako znaš da je uspešna? Ne mislim u njihovom životu, nego uspešna s mojim... Ne kao u tom napretku? Da, pa zato što se čujem s njima svaki drugi treći. A dobro, pazi, ona može da ti priča. Ali praksa je drugačije. Što bi ona meni plaćala i pričala da je sve kako treba kad ništa ne ide, na primjer. Kakva to nebuloza. Pa zato što da kao pokaže da se promenila. U stvari ga ona kad završi, na primjer, komunikaciju s ovom sedne i... Ne. Ja njima dajem zadatke što oni da rade dok ne pričaju sa mnom. Ja, na primjer, dođem kod psihijatra ili psihoterapeuta. Ja bi ga slagao. On ga meni rekao, sad neko da ti svira ili upali ti duga svetla na autoputu uveče, šta bi ti uradio? Ja bih rekao, ja bi upalio sva 4 žmigavca, skrenuo bi desno, digao bi ruku, izvinio bi se. A, na primjer, skroz je nešto drugačije šta radi. Ne, sad ću da ti objasnim. Razlika u tome što ja nisam psihijatar ni psiholog. Ali možda te lažu da se napredovali, razumeš? Da bi se tebi prikazala kako je. To je nemoguće, znaš zašto? Zato što one kada napreduju, odmah imaju rezultat u svom životu. A šta je ili rezultat? Dobiju povišicu plate, ili dobiju bolji posao, ili se udaju, već 2 su mi se udale za ovo kratko vreme, par mjeseci, ili nađu dečka kojeg baš su tako odredile da bude, ili dobiju taj auto, evo žena je dobila auto pre mjesec dana od muža koji... Daj mogu ja kod tebe evre da se... Naravno. Jovana, ja sam prebukirana. Idem kod Nine da mi kupiš neku džuntu. Ali stvarno ti kažeš, ja sam prebukirana do februara. Ja nemam mesta, nemam prosto ništa. Ja zato i ne izbacam ništa na Instagram, jer prosto me žene non stop zovu. Jer prosto mi žene dolaze od ovih žena što su uspjele, pa one to vide. Kao šta si ti ženu radila sa sobom. Kako tako izgledaš, kako tako isijavaš prosto. Nas menjaju situacije kako bi mi reagovali na nešto. Dobro, jeste pozitivna ti energija. Ja se sećam ti prvi put kad što ti si bila ono depresivno, ono ko sad ne pored tebe postane i ono samo se prebaci. Ti sećaš koliko sam ja bila u depresiji, koliko sam bila negativna i ono totalno ne može, evo istina. Totalno nepristupačna sam bila ni za šta. Jako sam bila negativna i jako depresivna. Eto, vidiš ti koliko sam... Kad si počela da se bavi? Jesi posle izlaska iz realitija krenula da radiš ovo? Da, aktivno, jer sam shvatila da ne želim da nastavim da idem u realitije. I kad ti je prva neka mušterija? Sad ću da ti kažem. Ja sam to, posle mog realitija, ušao još jedan reality. I onda sam bila... A ti si 2 sezone, kuku... Ja sam 2 sezone bila i 3. sam bila voditelj. Što mi još gore bilo. Ja sam ih non stop gledala i non stop bila u tome. Znaš, dobro da ne izađeš uopšte. Ne izlaziš uopšte odatle. I onda sam shvatila da ja ne želim time da se bavim. Sani, ti si bila u tim sezonama kada je bila priča parovi, obezbeđenje, izolacije. Da. Je se to stvarno dešavalo? Da. Da, dešavalo su čudne stvari, ali prosto koliko mi je bilo grozno i depresivno unutra, ja sam jedno čekala u izolaciju, pa ti vidi sad koliko sam ja bila stadijom psihičkom. Iskreno, i ja sam shvatila da mene to još, ja sam se razbolala, sam dobila insulinsku, sveća koliko sam se bila gojila, i onda sam shvatila da to nije dobro za moje zdravlje, da to nije dobro za mene, da ovo ništa nije, ne želim ovo prosto, ali nisam znala kako drugačije zaradim novac. I onda se sećam, onda sam prodala taj stan što sam sve novce skupila, kupila stan, prodala i otišla u Dubaj i onda sam se združila prosto s tim osobama koje se bave time.